Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Izaberi zdravlje. Vaš i naš gost je večeras profesor, zapravo pukovnik, profesor Boban Đorđević, inače specijalista plastične hirurgije, zapravo rekonstruktivne hirurgije, a moram reći da naš gost odnedavno je i načelnik grupe hirurških klinika cele Vojnomedicinske akademije u Srbiji. Pre svega, zahvaljujem što ste se odazvali pozivu i naravno čestitam na ovom vašem napredovanju u službi. Hvala i ja bih vam se zahvalio na pozivu i pozdravio bih sve gledalce ove divne šumadijske televizije. Ja sam iz Šumadije i uvijek sam ponosan kada gostujem u mjestu gdje sam rođen. Vojnomedicinska akademija je jedna od vodećih tercijarnih ustanova. Hirurgija je jedna od osnovnih stubova Vojnomedicinske akademije i to predstavlja sada u ovakvoj situaciji, u ovakvim trenucima, jedan od vrlo odgovornih zadataka koje se pruža kako pred Vojnomedicinsku akademiju, tako pred sve hirurge koje rade u Vojnomedicinskoj akademiji, a također i u vojnom zdravstvu. Moram reći samo da kod nas Vojnomedicinska akademija postoji kao ustanova takvog tipa od 1949. godine, ali tradicija je mnogo duga praktično i kad se kaže VMA, to je sinonim za sve ono što je najkvalitetnije u zdravstvu. Da li delite to mišljenje? Pa sigurno, ja bih volao i ja sam ponosan jer pripadam tom sistemu. Vojnomedicinska akademija i dalje je vodeća u svemu i ja mislim od mene pa do posljednjeg radnika u Vojnomedicinskoj akademiji su ponosni kada nosimo dve uniforme, ovo SMB koju sad vidite i belu uniformu, i to vam daje jednu čast, ali vam također i odgovornost koju daje pred vama. U Vojnomedicinskoj akademiji je zaposleno više od 1200 radnika, što govori o brojnosti i kvalitetu, ali naravno, gledaoci, da samo napomenem, ne znam da li znaju ili ne, da vi pre svega ste u funkciji specijalnog vojnog osiguranja, zatim za diplomate i za strane državljane, a 40% vaših usluga u stvari je okrenuto ka građanstvu, što je dobro. Tako je. Vojnomedicinska akademija u principu, kad je osmišljena i kad je u vreme Josipa Broza i formirana u ovakvom obliku kako je sad, uvek bila otvorena ka civilima. Kad kažem civilima, mislim ka civilnim osiguranicima. Tada je bila velika vojska i tada je VMA sigurno pružala možda manje kapaciteta ka civilnim osiguranicima. Međutim, danas je broj vojnika dosta smanjen i takva institucija i da bi opstala, a između ostalog i da bi održala ovaj renome koji trenutno ima, je morala da uđe u sistem zdravstva Republike Srbije, tako da smo mi na početku bili 40, sad smo već oko 60% uključeni u zdravstveni sistem Srbije. Od početka COVID infekcije mi zajedno radimo u svim aktivnostima u sprečavanju i lečenju bolesnika kako sa COVID bolešću, tako i non-COVID pacijente, tako da zdravstveni sistem Srbije je oslonjen kako na klinički centar i urgentni, tako i na nas. Trenutno u Beogradu, pored ove bolnice Zvezdara, samo urgentni centar i mi radimo kao hitna služba svaki dan. Hvala vam lepo za ovu informaciju, da sugrađani znaju i svi oni koji nas prate putem televizije, ali i YouTube kanala, da u stvari vi ste 24 sata na dežurstvu i da ste otvoreni za sve potrebe, posebno u ovim uslovima koji se smatraju zaista vanrednim. Ja bih zamolila da nam pre svega date osvrt na rekonstruktivnu hirurgiju. Zapravo, šta je to što deli rekonstruktivnu hirurgiju od onog drugog dela estetske i da ne kažem nekih nadri hirurgija? Pa dobro, ja bih prvo završio ovu priču. Mi osim što radimo kao Vojnomedicinska akademija zajedno s urgentnim centrom 24 sata,
Mi takođe imamo i našu COVID bolnicu koja pokriva COVID pacijente i koje zajedno sa svim ostalim bolnicama koje su uključene u COVID sistem zbrinjavamo sve što možemo da zbrinemo. Naravno da nemamo tako dobru saradnju sa Ministarstvom zdravlja i naše vojno ministarstvo da nije dalo nama veliki suport, to je jedan od najtežih zadataka koje je sad stavljeno pred Vojno-medicinsku akademiju i uopšte pred doktore, jer ovo je rat koji vode doktori. Do sada u svetu su vodili ratovi koji vode vojnici, a doktori su davali ispomoć u svemu tome. Sad je po prvi put se dešava da doktori vode rat, da doktori sprovode sve i sami sebi daju suport. Ja bih se zahvalio svim doktorima koji su uključeni kako u sistem COVID-a, tako i van sistema COVID-a, svim medicinskim radnicima, medicinskim sestrama i svim onim ljudima koji zajedno sa nama zbrinjavaju i pomažu nam da možemo da pružimo neki maksimum. Ovo je jedno od najtežih stanja koje je zdravstveni sistem Srbije, a posebno vojni, udara sa svih strana. Htjela sam da vas pitam zapravo, znamo, objasnili ste koliko je teška situacija, svedoci smo svega toga, ali na drugoj strani vi imate i one redovne obaveze, redovne usluge, potrebu za pacijente kod kojih je također urgentno stanje, a nije COVID stanje. Gde ste tu? Pa ja mislim da mi zajedno sa kliničkim centrom pružamo jedan maksimum. Klinički centar je trenutno prošlih dana, odnosno nedelje, imao veliki problem, jer kad COVID uđe među zaposlene, onda se zatvaraju te mogućnosti rada. Svakodnevno smo u kontaktu sa direktorom urgentnog centra, kako i direktorom kliničkog centra, gde pokušavamo da prevaziđemo sve probleme koji se svakodnevno dešavaju. Nažalost, u onom kapacitetu u kojem bi mi pružili možda veću potporu ljudima koji nemaju COVID bolesti, a koji su bolesni i iz bilo kog razloga mogu da se izleče, ipak je to smanjeno na neke hitne slučajeve i na neke ljude koji imaju maligna oboljenja, gde po prioritetu bi i morali da se prvo zbrinu. Mi kao Vojno-medicinska akademija imamo tu polikliniku koja radi punim kapacitetom. Osim toga, da bi ja napomenuo, pošto sam ja i prodekan našeg medicinskog fakulteta, da mi takođe sprovodimo i nastavu svim kadetima i studentima medicinskog fakulteta Vojno-medicinske akademije, gde evo i sad i prve godine, zbog potreba, vidite da uvek je malo doktora, iako se uvek pričalo da nas ima mnogo, mnogo više, gde po prvi put primili smo na školovanje 50 studenta, do sada smo imali duplo manje. Da, nažalost, ovi uslovi sada su to i diktirali i dobro je da ima mladih ljudi koji se opredeljuju i koji se školuju na pravi način. Inače, neću reći ništa novo, to se zna i u svetu, da su naši kadrovi, što se tiče medicine, što se tiče zdravstva, visoko, visoko pozicionirani. Pa ja mislim i dalje da smo negde, naravno, kriza, ratovi su doveli možda do pada nekog kvaliteta. Kad je Vojno-medicinska akademija i naš medicinski fakultet, mi smo sve vreme COVID epidemije, odnosno pandemije, imali redovnu nastavu. Znači, zašto nas ima malo, odnosno ima studenta malo, i mi smo pokušavali da im približimo medicinu na jedini mogući način, jer medicina je teško da može da se online uči. Da. Ono što bih htjela da vas pitam, to je zapravo, vi se bavite godinama rekonstruktivnom hirurgijom. Imali ste za sobom i više uspeha sa timom, baš na Vojno-medicinskoj akademiji. Ko ćete nas podsjetiti tih rezultata? Pa sigurno, ovako, za one koji, mada svi znaju otprilike, ali najviše plaćenu hirurgiju vezuju za deo koji se zove estetska hirurgija. Plaćena hirurgija potiče to od grčke reči plastiko, što znači modelirati.
i ona se bavi delom kad su sve promene na koži, tumori na koži u pitanju i njihovo lečenje u tom smislu. Rekonstruktivna hirurgija koja je sastavni deo plastične, zato se i zove plastična rekonstruktivna i estetska hirurgija, rekonstruktivna je vraćanje na početak svih urođenih ili stečenih deformiteta ili anomalija koje čoveka mogu da zadese. Tako da je to možda jedan od najmoćnijih delova kad je naša hirurgija u pitanju. A kad posmatramo tu plastičnu hirurgiju, ona je pored dečije hirurgije najsveobuhvatnija. Ono obuhvata ljude, odnosno pacijenta, gleda od kose na glavi do malog prsta na nos. Kad je estetika u pitanju, to je deo hirurgije koji vraća u neki mladalački izgled. Kad kažem vraća u mladalački izgled, nismo mi mađioničari, nego pokušavamo na sve što možemo različitim metodama da damo i taj osjećaj psihičke sigurnosti i psihičkog blagostanja pacijentu koji se ne osjeća najbolje, a svi želimo da budemo uslovno lepi. Da, svedoci smo posebno sada, poslednje 2-3 godine, da u štampi se piše o nekim, ako tako mogu da kažem, strašnim stvarima. Reč je o nadrilekarima, o tobož lekarima koji rade zahvate estetske i to ima dalekosežne posledice. Koliko je zapravo takav jedan poduhvat koristan za čoveka? Ovako, sad kad govorimo o estetici, uopšte estetska hirurgija je hirurgija mogućih, ne hirurgija nemogućih. Nažalost, društvene mreže, kao što nam daju i prave informacije, veoma često mogu da nam daju informacije koje su na granici istine, ako ne i neistine. I sami ste svedoci svega i to dovodi ljudima do konfuzije, jer gledajte, da bi neko bio obrazovan u nečem, onda mora se baviti time i iz pravih udžbenika da dobije prave podatke šta je. Anti-aging nije samo ulepšavanje od strane plastičnog hirurga ili bilo kog doktora koji se bavi anti-aging medicinom, već je i način života, način ishrane. Ja to mojim pacijentima veoma često kažem, ako znaju ime frizerke, ako znaju ime kozmetičarke, veoma često pacijenti ne znaju čak ni ime svog doktora uslovno koji im pomaže u tome da se oni osjećaju lepše, sigurnije i bolje. Jer psihička stabilnost kroz određenu lepotu je slična kao i fizičko zdravlje, odnosno nezdravlje ili bolest. Tako da mi bi trebali da budemo prečica ka sigurnosti i zadovoljstvu pacijenta koji je došao ako ima problem. Kada me pitate o nadrilekarstvu, ja tu ne znam šta da prokomentarišem da bi bio pametan. Ljudi, verovatno, novac je jedno od zla koje se rodilo tako i verovatno neki od nešto što postiče ljude da se bave nečima, vide kako to neko drugi radi. Cela poenta priče je, ja sam duboko ubeđen da svaki doktor može da se bavi i anti-aging programom. Zašto? Jer on ako može bilo koji lek da da, ako može bilo koju terapiju da sprovede, on može i da aplicira botoks, lupam, hijaluron, ali mora prođe određenu obuku. Kao za sve stvari je mnogo bitna edukacija. Zato sam malo pre spomenuo medicinski fakultet. Vojno-medicinska akademija i medicinski fakultet su jedna duša i jedno telo i rade zajedno i to je neki preduslov gde mi možemo još uvek da iškolujemo najbolje kadrove koji će da imaju osnove u svemu tome. Naravno da ne može se bavi medicinom svako, medicina jeste najšira oblast, ali znate kao ja to uvek kažem, kod Srba je posebno da sve o politici, fudbalu ili sportu i medicini svako od nas sve zna.
To im verovatno pomažu i ove društvene mreže i kao što vidite, evo i Ministarstvo zdravlja koje ima milion verovatno i drugih problema kojima mora prioritetno se bavi, oni moraju da se bave i tim pravilnicima, odnosno inspekciji njihove da sprovode kontrolu ko sme i kako da sprovodi nešto. Jer iluzorno bi bilo da mi sednemo u avion čoveku koji misli da zna da vozi avion jer je dva puta gledao pilota kako on podiže i spušta avion. Da, ovo vam je poređenje adekvatno i nadam se da su naši gledalci zadovoljni zapravo odgovorom, jer bilo je dosta negodovanja baš i na društvenim mrežama u smislu reakcija na ono što se događalo pojedinim pacijentima, da kažem pacijentima kod neodgovornih ljudi, jer ne mogu ih nazvati lekarima, nisu u pitanju bili lekari. Tako je. Gdje hoću da vam kažem, anti-aging je celokupan naš život. Mi znamo šta sipamo i najkvalitetnije gorivo u auto, ali ne znamo kako jedemo, šta pijemo, kako provodimo vreme, ne spavamo, koristimo različita sredstva u ishrani, u piću i da ne nabrajam više. Cela poenta priče je da ako živimo što normalnije i pokušamo uz te anti-aging procedure, mi možemo da povratimo neki raniji izgled i da podmladimo sebe. U svim ostalim situacijama ne možemo. Međutim, to su procedure koje su vrlo, vrlo zahtjevne i koje nisu tako proste kao kad se gleda, kad se aplikuje. Ja se uvijek šalim, pa ja kažem, toliko puta sam gledao Maradonu kad sa loptom igra, ili ja to ne mogu ponoviti nikad. E sad, to što ja ne mogu ponoviti s loptom nije strašno, koliko je strašne komplikacije koje imaju i lekari i plašni hirurzi kad sprovode određene procedure. Sve te procedure su lagane ako se ništa ne desi. Komplikaciju ako ne može rešiti u medicini, onda niste dobar doktor. Komplikaciju u estetskoj medicini, naročito oni koji nisu dobro edukovani, a naročito u ovom anti-aging procedurama, neće prepoznati na vreme, a to dovodi do komplikacije koje posle toga retko se reše i ovom rekonstruktivnom hirurgiju. Vojnomedicinska akademija, ono malo pre što ste me pitali, ima jednu školu. Mi smo nastavili od početka tu englesku školu plastične hirurgije, tako da obuhvata apsolutno sve što se radi u plastičnoj rekonstruktivnoj hirurgiji, se radi još uvek i na Vojnomedicinskoj akademiji. Hoćete podsjetiti na neke, eto tako, ako mogu da kažem, specifične situacije koje ste imali u rekonstruktivnoj hirurgiji? Pa znate kako, sad ja kad govorim lično, ja sam prvi put neku najkrupniju stvar koju sam uradio, to je bila jedna amputacija skalpa koja nije mikrohiruški izbrinuto, mislim, komplikacija se napravila u drugoj ustanovi, pa su došli kod nas da rekonstruišemo, pa je rekonstrukcija skalpa celog, kad vi nemate mogućnosti ni od čega da napravite adekvatnu potporu i kožu, da tu može se stavi perika, bio za nas jedan veliki izazov u svemu tome. Onda jedno dete sa jednim uređenim hemangiomom koji mu je razorio celu donju usnu i milion stvari svakodnevno. Vojnomedicinska akademija ima nešto slično. Ja sam uvijek bio ponosan ranije kada naroda i doktori kažu, ako negde nema, ima u VMA. Ako nešto može se uradi, uradit će se na VMA. Još uvijek VMA može i naša želja, naročito koju predvodim u Vojnomedicinskoj akademiji, je želja da se to i održi u najmanju ruku, ako ne i popravi, jer i tehnologija i tehnika je napredovala. Mi, nažalost, ne možemo u tome svemu da pratimo, ali u kadru ljudi koji još uvek rade, možemo. Zato i želimo da školujemo i da zapošljavamo. I hvala Bogu, evo, sad se otvaraju mogućnosti mnogo bolje, na primjer, pre 10 godina, kada se, mislim, zaboravilo u tom prijemu, jer na mladima ostaje. Znate, ne posle mene potop, ono što ja znam, samo ja znam. To je u svetu verovatno normalnije, zato što je to sve skupo.
znate, da bi vam ja preneo znanje, veštinu i ovo, vi morate dobro da platite. Kod nas je to još uvek onako na empatijskom duhu i ja bih volao da ostane. Naravno, da svako treba da zalegne i nauči sam, ne možete vi da terate nekog, međutim, ne da novac bude prioritet. Ja bih volao da moji nastavnici svi budu adekvatno nagrađeni za to znanje koje prenose kako studentima medicine, tako i mladim doktorima na specijalizaciji. Moram nešto lično da vas pitam. Da li može da bude dobar doktor onaj koji pre svega nema dovoljno empatije ili ne voli dovoljno ljude? Ne može. Ja ću vam odmah, moja duboka teorija i moje ubeđenje je u tome da samo dobar čovjek može bude dobar doktor. Postoje stručnjaci, verovatno, koji će manuelno, tehnički da urade. Ja pošto duboko verujem u univerzum koga zovemo Bog, ja mislim da mora i Božja želja i Božja pomoć da nam bude prekretnica u tome da napredujemo. Ako gledate našeg Nikolu Tesla, on je imao direktnu konekciju, pa je mogao da stvari izume. U medicini je sad, ne možemo mi baš da napravimo neki izum, ali možemo da pratimo, da radimo i mislim da je ono što je mnogo bitno i uopšte za Balkan, pa i Rusi su najsličniji u tome, to je taj odnos lekar-pacijent koji u svetu prevedem više na poslovnu stranu, no na tu empatijsku stranu. Ne možemo mi baš tako da zagazimo u svet. I ja sam ponosan što radim u vremenu kada ima puno empatije. Ja sam od mojih učitelja učio kako se voli pacijenti, kako se voli medicina i provodio puno, puno vremena. E sad, znate kako, i vaspitanje u porodici, vaspitanje u društvu i društvene mreže, opet da spomenem, koje mogu budu mnogo pozitivne, ali negde moje ubeđenje je da veoma često i nisu, dovode do drugih stvari. Ja mislim da ti svi jadni ljudi koji su, kad kažem jadni, ne želeći da ih minimiziram ni u čemu, već neznanje vas vodi ka nečemu što ne bi trebali da radite. U medicini postoji jedna stvar, a to je da su hrabri samo oni koji ne zna. I ja bih da se vratimo još jedan puta na ovo COVID stanje. Kako je vaše viđenje ukupno situacije? Ne mislim da možete prognozirati bilo šta, ali što se tiče stanovišta, sa stanovišta spremnosti Vojno-medicinske akademije, gde smo danas? Kad je COVID sistem u pitanju, mi imamo COVID bolnicu koja je vrlo uspešna, kad bih rekao niko nije uspešan kako ne izleči sve, ali koja je veoma uspešna i koja radi po jednoj dinamici koja je specifična i razlikuje se od ostalih COVID bolnica. Zašto? Jer naši doktori se menjaju i medicinsko osoblje na 3 do 6 meseci. Mislim da je ovo bolest u kojoj nismo, ne može neko bude pametan, niti da nađe čarobno rešenje, niti da ima čarobni štapić za sve to. I zbog toga je to nešto što je još teže u svemu tome. Ako pogledamo ranije sve što smo učili o virusnim infekcijama, sada je nešto slično, ali na drugi način se leči, gde bi ja samo poručio svima, ako svi dođemo u pamet i da probamo da se čuvamo, onda ćemo da sačuvamo sve i okolinu i ljude, a posebno lekare koji danonoćno rade ovako i onako u najtežim uslovima. Naravno da je i vojniku na granici, i policajcu na ulici vrlo teško, ali ovo je sad najteže stanje u kojem možemo da pomognemo. Ako mi ne krademo, ne razbijamo po ulici, onda policajcu pomognemo. Tako da sve ljude savjetujemo, a naročito vaše slušalce, da se sami čuvaju. Postoje tačne preporuke kako se treba čuvati. Ne da li imamo COVID propusnicu ili o vakcinaciji, jedna od mera koje se sprovodi da bi sačuvali sebe i sačuvali druge ljude.
ja mislim da niko nema pravo da drugog razboli ili da drugom nanese bilo koje teško stanje, ako možemo kažemo. A mi smo sad, mislim, previše opušteni da možemo da radimo. Pri tome nismo ni razmišljali o vakcinacijama, čitamo po društvenim mrežama. Znate, imaju ljudi koji se bave time, iako oni daju te preporuke, a nemamo neke prevelike štete. Svi bi voli ručak da spremimo za 4-5 sati, ali zato što nemamo vremena, idemo pa jedemo brzu hranu. Naravno da ta brza hrana nije idealna, ali moramo nešto da jedemo. Tako da ja sve ljude koji slušaju sad, prvo molim da čuvaju sebe i druge, naravno da sve preporuke i o vakcinacijama i o načinima lečenja ipak slušaju od stručnih ljudi koji će im pružiti, a to su od domova zdravlja kao primarne zdravstvene instance do tercijarnih ustanova. Šta je to što biste vi za sam kraj ove emisije izdvojili kao poruku? Vi ste sada dosta rekli, ali da li ima nešto što je specifično? Pa ja bih rekao da je možda vreme da se uzvisimo, da postanemo malo svesniji u svim stvarima, da je možda i ovo Božja želja da se razbudimo kako u fizičkom, tako i u duhovnom smislu. Evo, čuli ste, poštovani gledalci, to bi bila najlepša poruka za kraj ovog druženja sa pukovnikom profesorom Bobanom Đorđevićem. Naravno, zahvaljujem što ste odvojili vreme još jedan puta i nadam se da ovo neće biti jedan od susreta sa nekim dugim vremenskim periodom, razmakom, da se ne vidimo, već naprotiv da ćete ponovo doći ovdje u studio, a i molim vas istovremeno da svim vašim kolegama prenesete podršku, želju da istrajete u tome. Mi mnogo verujemo, sami ste rekli, od Vajka da je to najbolji kadar, najsigurniji kadar, najbolja zdravstvena zaštita se dobija zapravo kod nas na Vojno-medicinskoj akademiji u Beogradu. Hvala i vama na pozivu i uvek ću se odazvati pozivu i veoma mi je veliko zadovoljstvo da gostujem u ovakvoj televiziji. Kažem vam, vreme će nam pomoći da se uzvisimo i to je najbitnija preporuka svim ljudima. Kako u estetici, tako i u COVID-u. Hvala puno, poštovani gledalci. Za 10 minuta ovu emisiju pogledat ćete na YouTube-u. Prvi reprizni termin je noćas u 2 sata, a drugi u subotu od 17. Mi se vidimo narednog utorka u 20. Ostanite dobro i zdravo i naravno poslušajte ove mudre reči našeg večerašnjeg gosta, doktora Bobana Đorđevića.